suoči se sa olujom jer ćeš nakon nje spoznati koji je zapravo njen značaj. Onaj ko nije spreman da razume i prihvati samog sebe, ne može ni druge. Kontroliši svoje postupke i uvidjet ćeš kako se život mijenja na bolje. Budi odlučan, veruj u svoju odluku bez obzira na konačni ishod. Suština je u samom procesu. Ne tražim dobre okolnosti, sreću, ljubav ili podršku. Odlučujem da se sama pobrinim za to. Do mene je. Osluškuj svoje srce, odvešće te na pravi put. Ljubav je ono što me pokreće, u svakom smislu. Velika snaga leži u onima koji opraštaju i koji su spremni da saslušaju i razumeju druge. Ono čemu misliš, to i živiš. Zato budi pažljiv. Misli dobro, pa će dobro i biti. Naoružaj se osmehom i pobedničkim stavom.